O, zdravo, šefe. Stavljam paradajz u blender da bih napravila sos. Također ću dodati rukolu i začine. A sada uključujem blender. I spašće će mnogo lep sos, nadam se. O, kakav miris. Lep je. Znaš šta radiš. Da, a sada sipam sos na picu. Super, sve radiš kako treba. Što? Sva sam u hladnom sosu. Sad sam sva prljava. Šta je to bilo, Chloe? O ne, šta je to? Kako je to moguće? Niko ne sme da prlja moje odelo. Jeste čuli? O, kako dobar paradajz. Dakle, šta sam pričao? A da, niko ne sme da mi prlja odelo. Jao, izvinite. Uplašili ste me. Super je ispalo. Dakle, treba mi paradajz za sos. I sedit ću paradajz sos. A sad ću ga razmazati po testu. Odlično. A sada uzimam sve sastojke. Prvo stavljam sir. Tako je. A zatim paradajz. Kobasicu i rukolu. Odlično. Chloe, a kako je kod tebe? Lindsay, tvoja pizza sigurno neće pobediti. Ostalo mi je narendati sir. Treba mi što više sira. Da. Toliko će biti dovoljno.